Ja bi sebi jedan onakav auto napravio, kune vam se. Uf, zamisli da si napravim drift car. Al skupo je to, u pičku maternu je. Nije to ko što izgleda ono stara kršina nekako, fol ono, 20 godina unutra, tuđe zi. Kupi, brate. Zamisli to je, evo te. Zamisli da se baba trka na driftu, a ljud? A ljudi bi te prozivali. Isuse, baš bio jeben, ja mislim. Joj, Zamisli. kako bi ja to napravio, e. Kako bi oblijepio auto, bio bi full gandom. Da, i onda bi ljudi pričali, Zamisli nisi... to, ja bi napravio zelenog. Zelenu E36-icu, budas. Zelenu E36-icu bi napravio. Na haubi bi imao veliki Gundam logo, e. Ovako bi bio zelen. To Gundam, brate. I onda Pa bi dobro, odgovorili možda mogao bi da sam napraviti i zakocki. plavi kao admiral. Ma ja bi... Clash, Hellcat, Flash. kao. Ma u šarenu Kao sa bi odgovorili. svake strane jedan, naš, kao zik, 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 zik. Joj, kak bi ja to napravio, je. Al, skup sport je to u pičku maternu, je. Da me poguraš za drift car. Ma ne bi ja to nikad napravio, tu ima puno posla, ono, pa ne bi ja to složio za 3 godine, al, volio bi ima tak nešto. Iskreno, sviđa mi se, taj lik sam ja nekako našao, ono, baš mislim da bi mi tak nešto odgovaralo i bio presretan kad bi tak nešto imao. Tak da... Ali ono, opet znam koliko tu sa strane ima posla i ono, moraš se posvetiti 100% tome, ne moš ono... Mislim 100%, ne 100%, ali auto uvijek ono naš mora biti spreman. I uvijek ima neki sranja, zadrkat se s njim i ono, pokvarit se neš, pa uzeo bi ga, razvalio bi ga. Tipa da me tak neće, ko što Adria neće, svaki drift mu se auto pokvari, ja bi uzeo, zapalio bi ga. Prodao bi ga. Baš u pičku maternu.